Doneo je on svoju odluku. U današnjoj emisiji Radio Amnezije kod Bore Santane gostovao je Toma Panić. Nakon njegovog zbližavanja sa Paulom Hublim, za njega je stigo pitanje kako je Bora Santana nagovestio od gledalaca kao i od njegove supruge Nadežde Biljić. Imaš li malo ponos u sebi poštovanje prema majci svog deteta dokle više tako, glasilo je pitanje za njega. Ko treba šta da zna, zna, nikome se neće pravdati u kući. Od sada ću biti samo onaj koji priča sa gledalcima, rekao je Toma. Samo smo prespavali, ništa se nije desilo. Lepo je da se priča o nama. Paula nije širila noge, rekao je on. Pozdravio bih celu moju porodicu, majku svog sina Longa, Nadeždu i njenu porodicu. Mislim da je Nadežda gledala sve, nema potrebe da joj se obraćam, rekao je Tom.